Ćao svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Sa mnom je tu Buki. Buki. Kao suvozač. Da. Tu je Laza sa svojom mašinom. I, koju ne znaju još, čekaj. Ko će predstaviti poslije. Tu je škrinjar. Poštovanje, gledalci moji. Po majici znate šta se radi da, u ovom da, klipu. Da. I Nemanja, po svojoj majici ne radimo tu klipu, to ćemo nekom sljedećem. No. Nemanja gleda Nemanju. Dobro ti majica je. Thank you. E, šta radimo u ovom klipu? Evo nas trenutno u našem selu Klovniku. Pogledajte. Tu je moj motor koji, još sam bio na GP-adi i nisam stigao da ga operem da bi snimili klip. Tu je škrinjarov motor, tu je Nemanjin motor, tu je Lazin motor. Danas ćemo se voziti motorima do Dunava, snimati naše avanture, a sada želim da svako od vas kaže ukratko nešto o vašim motorima. Stani pored motora, ja vam... Italijanski dizajn. Vidite, crveno kao Ferrari ili plinska boca. Bravo. Italijani normalno. Prelip styling. Loša mehanika. I kvalitet, ali ide. Zdravomci i gledalci moji. Ovo je isto italijanski dizajn Kadjiva Planet. Tačnije, Kadjiva Mito sa Planet opravom, to je ova naked opravom kao, nije ona Evolution sa onim plastikom. I ovo dodatno opravom, ovo sam ja dodao, ključ za svećice, celosti. I, šta vam kažem, vidjet ćete mašinu. I ovo moj isto Italijan, evo je dodatna oprema. Sa Racing, čuo sam 22 konja dodaje. Sa RS, još 40 konja i sa ovim drugim RS, još 55. Imam mnogo brzine, znači ide mnogo. Ne možeš brže. Znači, ko nov. I evo moja mašina. To je Can-Am 800 kubika. Prao sam ga juče. U malo ostalo. Znate onu perionicu kad kamena. Dva žetona pa... Nema veze to, sad će ga gurnem u Dunav, 800 kubika, traktorske gume ko John Deere, šta da kažem, svetlo, LED, znači najnovije tehnološko dostignuće, ovdje su halogene sjelice, ovo su žmigavci koji se prilagođavaju uslovima puta. Ako je magla, on se spusti dole i ovaj je u procesu prilagođavanja. Još nije pukao do kraja. Ali najbitniji stavka... Ubri, neće. BRP. Gledaj ga, brat!
E gle, fuck je! Ajde, nevalja! Ide nevalja, stari! Hvala, hvala, poveri! Gde sad? Ajde! E, mislim da neće se pomeri odavde. Vej! Ti se više ne mrdaš odavde. Jao, ljudi, bre! Samo što ga gurne u ovu vodu. Pogledajte ovo! Dobro, svojte se kupati u Dunavac. Znači, kupate se u Dunavac, vas ne. Čekaj, moramo u telefon. A šta voda otpora? Neće. A pitan, imaš pedale, možda motor. Da, da, sad imaš nizbrdo. Šta kažete ljudi za ovo, evo. Jao, prljav sam, juče sam bio prljav i sad sam opet prljav. Pogledajte. Još bela maj. Mene su samo nogi problem. A sad je bravo. Čekaj, a lado, ćeš da sedniš na moj motor. Ej, bravo. Ajde da si isprljav. Bravo, da. Udarite jedan veliki like za ovo glupiranje. Ne budi milionima da... Ja ovdje. A ne, aj to, nego naočare što sam isprljav. Eh, to. Rekao si i ovo. A, uf. A ono da se snima, vrati, gledaj. On njemu neće više upali, a? Neće mu upali, nema šta. Mogu sam samo što ga gurnem u vodu. Aj, Lazo, sad si ti sljedeći. Ma be! Ma ne bi izašao da se. Slušajte ovo, ej! Upali, a? Sad se vrati u nuzbu. Ugasi se. Aj, opet. Gaj, gledaj. It's alive! Idemo. It's alive! Kroz baru! Ajde, ajde, ajde! Neću da smo novi! He's alive! He's not. On se osušio. Ajde, taj osmeh. Hvala joj, čudno. Ima put koji da se zaobiđe, ali mi nećemo da zaobilazimo. Hoće možda škrinje Laza, ali mi nećemo. Kad smo već prljavi da se isprljamo do kraja. Ovo je relativno tvrdo. A. Brate, ja mislim da je bolje da ideš ovdje. Gde je voda. Ajde nazad sad! Aha, ja skurac. Posle, posle. A što nisi ovdje išao? Ne prolazim sigurno. Ovdje gore idete, ovog čovjeka. Idete, slušaj. Samo znate da ovo nije normalno. Ja mislim da znam. Si normalno? Spuštamo se... Nisam, ovo je u šume i kuće onih. Slušaj. Znam put. Samo da te vam objasnim. Ovdje tu su. Ovo, da ima samohodnu navigaciju, samo pari sad te vodi tamo. A ja imam antiradar sa ovim... Jo. Hvala. E, sad će budete kod... Idite...
nije ništa. A uga. I ovo možda prođe. Lazo. Samo kontent. Lazo, Lazo. Što ti misliš mi da sedemo na našem motoru i tu da na jedan točak? Šta je ono, pa samo prva, druga, ovaj sa 4, ovaj sa 4, ovaj sa 2. Tu na jedan točak, ja vam garantujem, Lazo, ja samo da uđem. Može, be. Samo nižu, samo nižu. Aj, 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 aj. Gledajte do kraja klipa. Snima. Snima. Aj, paro! Da se vratimo. Pa što gubi snagu. Ajde, snima, snima, snima. Sada ja stavljam komić. Ljudi, evo je kamera kod mene. Snim telefon. Pogledajte, prvo nema ništa. Black edition, znači ono, kao u farmu da ste ga potopili. A ovo i nema ništa. Gde je auspomenut? Evo je... Evo je moja... Moja patika. O ne. Ništa ljudi, sada... Pošto škrinjar i Laza neće prolaze ovde, on ide okolo putem, mi tamo i nalazimo se u centru ovog sela. Idemo. Udarite bre, jedan veliki lajk. Da stignemo po minuti. Uzo ključ? Ja, jesu. Češ da ga uzmiš? Dobro, čistim. Čekaj, uzmi meni... Nećeš ti tako? Kako? Tako. Čist je. Čist, čist. Au, čist, čist. Napis. Jedeš. Po što? Pežeš te. Duge noge, za igranje, više tela, za gledanje. Baterija nam je slaba, idemo put sad od tu dugu. Belo, belo. Sad smo na pola puta, znači još ovoliko, ali nema više blata i idemo da se najvjerojatnije bućnemo u Dunav. Samo oči za plakanje. Novi model pati. Što se patikama, što se majčeš. Ovo sad kad zapeče, kad se stegne, neće moći sajem prstom. Znači, neće možeš saješ prste, nego neće možeš peš patikama. Da smo stigli do Dunava. Evo ga Dunav. Evo Nemanja je već ušao u vodu. Tu sam ja stao malo u vodu. Da operem točku je malo. Da isprljamo malo Dunav. Evo tu su motori. Svi smo živi i zdravi. Sada ćemo se vjerojatno malo kupati i srediti.
Buki je razbio led, ajde Buki, iskači jednu. Aj, čekaj, boli me dupe, koliko lado. Dupe koliko. Ajde, ajde, ajde. Lanu bre, pičku bateri. Šta bre? Jau, jau, jau. Ajde Buki. Aj, jeste. Jedna bomba za sve. Ček, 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 onako propto. Škrinjara shvatamo, on posle ide u grad pa i bolestan i ne smije. Pa ja sam bolestan. Ako, evo, ja ću da uđem, nije problem. Ajde uđi, ajde. Ako Laza neće da uđe u vodu, pišite svi Laza gubitnik. Ali, pošto strahinju stra, onda... Ne, daj da pijem, daj da pijem. A moj frižider, bre, to Lado, bre. Ajde. Ajde, Lazo, ulazi u vodu. Ajde. Lazo, ulazi u vodu, bre. Ćeš malo se ovo... Ovo! Ajde, paj! Gdje, Buki? Paj! Vidim, bre, po vodu mi idemo sam. Ajde, Kubac! Kont! Ajde, vidi, sedmice, 20 milijade je evo. Ajde, hvati ga na noge, guraj ga tamo, ajde, idem vodu, ajde! Ajde, Vlato, stavi! Beži. Ja se dovede kvasi miše, beži. Na belu majicu. Ajde, drugačije ne može da ga nateramo. Beži. Ajde. Ja se dovede kvasi miše. Ajde, ajde. Prvo bi uđi. Dobro. Jo! Dobro, miši. Nemoj mene kvasi. Nemoj da me kvasi. Čekaj, stani. A ja sam ušto bio odmah. Ja. Stvarno samo to lijepo. Ide, stani! Aj. Kako te? Aaaa. Evo ga, ulazi, ulazi. Sad ću ga daj. Drstel. Ajde, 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 ajde. Dođe. Ja. Kronka. Beži, bulj, bulj. Hvala! Ako ne dobijem, neko. Da plenjem, plosio. Evo ljudi, okupali smo se najzad. To je nam. E, nije škrinja už. U noge, u kola. Bešte. Pogledajte. Aj, bešte, bešte, bešte. Ljudi, jedno rebro mi ispalo. Ajde, brzo. Šalim te. Da slika, ajde dok smo mokri. Ajde, jedna slika, momci. Ajde ti, ajde bar do to. Evo, ovako ćeš, ajde ovako. Patike su oprane, mi smo mokri. Evo, kupali smo se najzad, lepo vrijeme, dođe seke, kiše. A škrinjar... Ne, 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 bri, ne moj. Odbio na majicu. A škrinjar... Ne, daj meni. Da, da, da. A škrinjar mora da ide. Vidimo se, hvala što ste gledali, inače očekujte u sljedećem klipu još veći kontent i još više zebancija, to što planiramo neke nove mašinice da... Ćao, sada mi da se sušimo do ovo, osušimo pa da pićemo nazad. Vidimo se. Kako sam ovo pere? Bacite si na njegov motor. A ne vjerujem da možemo? Pa ne. Ajde Buki, staj da se suši. I ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Mi se osušili, malo smo izblejali na onom... Ovo se bro, osušio ga, sam mokar. Au da, mokar si, mokar. Ne znam, ja sam sušio šorce, nije, nema veze. Ne, nemoj. To bi bilo to, nadam se da ste uživali u ovom klipu. Zezvali smo se, lepo proveli ovu nedelju. Kraj maja je, tako da... A voda je još uvijek hladna, kiše su... I još malo pa nema škole. Još malo, oni završavaju školu. Bile su kiše, nismo mogli ništa drugo da snimamo. Tako da ajde da dođemo ovdje motorima. Proveli se ekstra, isprljali se, okupali se i nadam se da vam se svidio klip. Ako jeste, ostavite like, share, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao. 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 Bam.